slušate jutarnji program. Dobro jutro. Dobrodošli u jutarnji program. Različite dane, različite vremenske prilike, različite situacije pamti 20. oktobar. Na našu sreću, pamti heroje, pamti oslobodioce, pamti pobednike. I baš njima je posvećen ovaj dan, ali i dobar deo jutarnjeg programa. Čekamo vas u danu oslobođenja i 75 godina kasnije govorimo o tome šta pamtimo, a šta nismo smeli da zaboravimo. Ovo je slika koje se danas seća mali broj preživelih. Ovako su izgledali prvi sati u slobodnom Beogradu. Sledi brojka jutra. Danas počinje 64. sajam knjiga i to će biti jedna od naših tema. A vidjet ćete sada i Ninoslava Trajkovića. On je u jugu obišao svet. Dolazi nam oko pola devet i on je danas naš rekorder. A kako se jutros budi Srbija? Sa kakvim informacijama ulazimo u novi dan? To proveravamo na samom početku emisije u Beogradu i u Vranju. Tanja Zindović je u komandno-operativnom centru MUP-a. Tanja, kakvi su podaci iz prethodne noći? Dobro jutro. Noć u Beogradu je protekla relativno mirno. Za 24 časa dogodile su se 44 saobraćajne nezgode. Kako je bilo na putevima Srbije, reći će nam Saša Stefanović, pukovnik policije. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Kada je reč o saobraćajnim nezgodama u Srbiji, prethodnog dana dogodile su se 122 saobraćajne nezgode, u kojima je 35 lica teže i lakše povređeno. Dva lica su izgubila život. Posle ponoći još jedna saobraćajna nezgoda u kojoj je jedno lice izgubilo život. Imajući u vidu broj saobraćajnih nezgoda kao i broj povređenih, poginulih lica u nezgodama, podsetio bih sve učesnike u saobraćaju i apelovao da prilagode vožnju stanju puta uslovima saobraćaja, da poštuju saobraćajne propise, jer upravo nepoštovanjem propisa ugrožavaju svoj život kao i život drugih učesnika u saobraćaju. Sa kojim informacijama raspolažete kada je reč o krivičnim delima? Prethodno dana evidentirano su 103 krivična dela, od kojih je 28 sa nepoznatim izvršiocima. Od težih krivičnih dela izvršena su 4 krivična dela razbojništva. Inače, policijski službenici intenzivno rade na rasvetljavanju svih krivičnih dela sa nepoznatim izvršiocima, na pronalaženju izvršilaca krivičnih dela i njihovom daljem procesuiranju. Koliko je bilo posla za vatrogasno-spasilačke ekipe? Prethodnog dana pripadnici sektora za vanredne situacije intervenisali su u 150 slučaja zbog prijave požara. Tom prilikom nije bilo stradalih niti teže povređenih lica. Kakva je trenutna situacija na graničnim prelazima? Ovog jutra na graničnim prelazima nema duže zadržavanja za putnička vozila i autobuse, dok zadržavanje je evidentirano za teretna vozila i to na izlazu iz Srbije, na graničnom prelazu Horgoš zadržavanje je oko 180 minuta i na graničnom prelazu Batruci oko 60 minuta. Hvala vam na razgovoru i na informacijama. Evo toliko za ovo javljanje iz komandno-operativnog centra MUP-a. Nešto kasnije se vidimo iz urgentnog centra. Nado. Hvala ti, Tanja, hvala i tvom sagovorniku. Imamo dakle sada dobru osnovu i važne informacije za dan pred nama. A kako će taj dan izgledati u Vranju, to će nam reći Miljana Nikolić. Miljana, dobro jutro. Tvoj grad se sprema za jedan važan događaj. O čemu je reč? Pa ovih dana najviše se priča o pozorištu Bora Stanković i prethodnih dana i danas će o tome da se govori, a i narednih dana, jer je posle 7,5 godina završena rekonstrukcija pozorišta. Završeno je kompletno i opremanje, tako da će sada glumci na raspolaganju imati dve scene, veliku i malu. Osim pozorišnih predstava, tu će biti i bioskop, tako da Vranjanci posle 30 godina dobijaju i savremeni bioskop. Glumci su sve ovo vreme radili, imali su 30 premijera, osvojili 15 nagrada na domaćim i stranim festivalima. Otvaranje će trajati 3 dana. Danas je prva na programu predstava za decu, opera za decu Beogradskog narodnog pozorišta, zatim slede i predstave za odrasle. O tome ćemo govoriti nešto kasnije, još da kažem, gde u Vranju jutro sveže, temperatura je 10 stepeni, ali pred nama je jedan lepi sunčan dan. Nada? I izgleda da će biti tako po svemu ovome što si nam ispričala, a tek ćemo se sa Miljanom čuti oko pola osam. Miljana Nikolić javila se iz Vranja, Tanja Zindović iz komandno-operativnog centra MUP-a.
a to da je 20. oktobar i da smo debelo zagazili u jesen, ne iznenađuje samo one koji ustaju rano, pa u prvim satima dana i dožive malo jesenjih temperatura i boja. Šta nas danas čeka kad svane, to zna Goca Stijačić. Goca, dobro jutro. Dobro jutro, Nada. Dobro jutro tebi i gledalcima. Mi se uvek nadamo lepom i sunčanom danu, to nije ništa novo, ali danas ćemo ga i dobiti. Tako je, danas ćemo imati posebno uživanje u lepom vremenu koje će se nastaviti narednih dana. Dakle, iznad naših krajeva nema oblaka, duva slab vetar promenljivog pravca, temperatura je u većini mesta oko 9 stepeni, koliko je trenutno u Novom Sadu, Kraljevu, Subotici, malo je toplije u Beogradu sa 14 stepeni, najhladnije u Sjenici, tamo je trenutno 1 stepen iznad nule. I danas ćemo biti pod uticajem anticiklona iz oblasti istoka Balkanskog poluostrva, tako da će u našim krajevima biti pretežno sunčano i veoma toplo tokom dana. U jutarnjim satima ponegde po kotlinama uglavnom moguća slaba magla. Najviša dnevna temperatura i danas prava letnja do 28 stepeni. Narednih dana očekuje se dodatni porast temperature. I u glavnom gradu dan sunčan i veoma topao. Najviša dnevna temperatura 27 stepeni. Vazdušni pritisak je oko proseka, a do kraja dana bit će bezbitnije promene. Kao što sam rekla, narednih dana takođe sunčano i veoma toplo vreme u našim krajevima. Očekuje se dalji porast temperatura. U pojedinim mestima temperatura oko 29 stepeni. Ovako lepo vreme, Nado, potreće najmanje još 7 dana. Meteorolozi su prethodno najavili da će Miholjsko leto trajati do 23. oktobra, ali evo, dobrih vesti do 27. oktobra, tako da ćemo pregurati ceo oktobar uz lepo vreme. Tako je, nismo se ne nadali boljem. Hvala, Goca, pošto si nam donela lepe vesti. Slušat ćemo te još dosta puta do kraja ovog jutarnjeg programa. Vidimo se malo kasnije. A o čemu ćemo još govoriti sve do 9 sati, do kada se družimo u ovoj emisiji. Kako su izgledali poslednji sati pred oslobođenje Beograda? Tu smo se opet borili usput borbe za svaku kuću, za svaku ulicu, za svaku bašnu. Beograd dočekuje pisce i čitaoce iz celog sveta. Vreme je za knjigu. Fudbal i geostrateške prilike. Morate znati oba ako biste da igrate u Iraku. Pre prvih posetilaca, jutros ulazimo u obnovljeno pozorište u Vranju. Neko ne može ni uzbrdo, a neko jugom može po celom svetu. Upoznajemo Ninoslava Trajkovića. Pobednički, oslobodilački, svečarski. Takav nam je dan, a takva nam je i muzika za buđenje. Dobro jutro.